Nakon 19 godina Leskovac se može ponovo nazvati gradom rukometa. Skoro dve decenije trebalo je da se Dubočica vrati među srpsku rukometnu elitu. Dva meseca ostala su do početka nove sezone Superlige, a Leskovac je uz Niš jedini grad sa juga koji ima svog predstavnika u ovom takmičenju. O borbi u Super B ligi, o daljim planovima u klubu Dubočica, razgovaram danas sa sportskim direktorom kluba, Sašom Miljkovićem. Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Hvala, bolje vas našao. Da krenemo redom. Od početka prošle sezone govorili ste da vam je cilj ulazak u Superligu. To ste ostvarili. I kako je tekao put do elite i šta je obeležilo zapravo igranje u Super B ligi? Pa jeste naš cilj od samog početka, to mi nismo krili. Uslovili smo sami sebe, to pričam na upravu koja sve osim ulaska u Super B ligu je shvatala i doživljavala kao neuspeh. Samim tim naše obećanje i rukometne javnosti u Leskovcu i u zemlji je bilo da ćemo se povući ukoliko ne ostvarimo svoj cilj. Naravno, kao što svi znamo, mi smo ušli, bilo je zaista 41-41 sa Kragujevcem, pa mrtva trka do samog kraja i na sreću prvo našu i rukometne javnosti i sportske javnosti u gradu i na jugu Srbije, vidim da dobili smo, pa i u celoj zemlji, puno je tu bilo i komplimenata, čestitaka sa svih strana, uspeli smo u tom cilju, tako da nije bilo lako, bili ste s nama od samog početka. Mi kad smo došli, ja sam najviše pričao još prve godine kad smo ušli Super A Liga, neki su se smijeli, čak i igrači, bile neverica. Moja karijera, karijera trenera Pejčića, tu su i par igrača starih, zaista ne dozvoljava da nismo mogli to da nikako da prebolimo to, da prevalimo da Dubočica bude Super B ligaš. Znači, nama je mesto tamo gde nam je mesto, to je Super A Liga. I meni je zaista čast izuzetno bila, pričat ćemo kasnije o tome, ova nova asocijacija Super Ligaša. Kad smo došli, ja kad sam išao na sastanke po mestima u Super B ligi, nisam znao možda dva, tri kluba ili čoveka. Ovamo smo svi, da kažem, naši, svi me znaju, sve ih znam, ljudi sa kojima smo vodili bitke na terenu. Sad srađujemo van terena, tako da je to Dubočica mesto. Da je bilo teško, bilo je. Najpresudnija možda i utakmica u mene je bio sezone poraz jedini, na kraju se ispostavilo u Žitorađi, koji je Dubočici, rukometu u Leskovcu, sportu u Leskovcu bio jedan veliki šamar, jedna velika sramota, na kraju se ispostavila jedna velika motivacija da dokažemo da smo pravi, što smo uradili, tako da još jednom čestitam momcima, celom klubu. Nije bilo lako, ali je zadovoljstvo još veće. U prolaznom delu sezone imali ste niz od 18 pobjeda. Je li to stvaralo neki pritisak ili je zapravo išlo sve kako ste planirali? Apsolutno, pritisak je bio od samog starta, nakon Žitorađe još veći. Upravo je nakon Žitorađe Iperet je bio samo pobjed u svaku utakmicu. Išli smo na pobjedu i u Kragujevcu. Moram da kažem da smo i zaslužili. Na kraju smo srećno bod uzeli, ali zaslužili smo pobjedu, nisu nam dali da pobedimo, ali čitam sam neke stvari vezano za Đokovića, nisu nam dali i Hokaj i sudije i svi su bili protiv nas, ali Dubočica uspela da iščupa bod u Kragujevcu koji je na kraju uzdaljeni, kako smo mislili, tako je bilo, predstavio ulazak u Superligu, karta viza za Superligu. Dubočica je sada jedini kolektiv u Leskovcu koji igra najviši rang. Koliko imate podršku grada i kakva je generalno finansijska situacija u klubu? Pa, naravno, mislim, to je činjenica da je Dubočica jedini klub u nekom elitnom takmičenju u gradu. Interesovanje je veliko, grad je veoma zainteresovan, veoma su zadovoljni našim radom. Imamo veliku podršku sa njihove strane. Mislim da kako su obećanje, kako je euforija konkretno kod samog gradonačelnika i ljudi oko njega, misle da će podrška biti veća nego što smo očekivali, što naravno, vraćam se na Žitorađu i na prošlu sezonu, očigledno stvara još veći pritisak na Dubočicu, na nas. Dubočici je naravno, posle 19 godina, naravno da je cilj opstanak u Super Ligi, međutim, ono što ljudi obećavaju, što ja ne bih sad konkretno tome, ali zaista je mnogo više nego što smo tražili, sigurno će tražiti i oni od nas i mi od sebe da Dubočica ne bude samo klub koji će juriti opstanak.
Mislim što da ne jurit ćemo verovatno, ako tako i bude, i verovatno play-off tamo za, ako naravno prođe sledeće godine u Kini. Igranje u Superligi nije baš jeftino, da li imate neku pomoć sponzora? Pa za sada nemamo. U planu smo da imamo tu par prijatelja kluba koji nude da u opremi tako hoće žele da pomogne klubu, da pomognu klubu. Vidjet ćemo, nismo još uvek krenuli u tu ofanzivu. Mislim da ćemo u avgustu kad krenu pripreme krenuti sa tim pozivima da ne opterećemo mnogo sponzora, ali gledat ćemo što više sponzora u gradu da bude uz Dubočicu, da budu viđeni ovde, oni su vjerojatno uspešni preduzetnici u gradu. Verovatno bi bilo interesno da budu i na RTS-u i da budu tu sa vama u medijima. Znači što više sponzora, da ih ne opterećemo mnogo finansija, ali da mogu da budu tu oko nas i mislim da svaka vrsta pomoći Dubočica će stvarno da znači. Rukometni savez Srbije još nije objavio kalendar takmičenja, ali kada vi planirate da krenete sa pripremama i kako će teći pripreme? Pa nisu ovaj, kao i obično, ovaj, kreće nezvanično 21. septembra treba da krene Liga, Rukometni savez Srbije. Nije, obično u avgustu to uradi, međutim, eto, pričali smo malo pre, mislim da će tu funkciju od Rukometni savez Srbije preuzeti nova asocijacija, to je ARKUS, to je asocijacija rukometnih klubova Srbije, na čijem čelu je predsednik Vojvodine Milan Đukić. Apsolutno čovjek sa pravom ima sva prava da vodi tu asocijaciju, jer njegov klub je zaista klub od pola, 500-600 hiljada evra budžet. Sad smo struke šampion uzastopni države, tako da čeka se nešto. Mislim da se čeka to da ta asocijacija zaživi, a već je krenulo. Mislim da će asocijacije preuzeti sve to rukom Savez Srbije, tako da nezvanično 21. septembra kreće. A isto nezvanično, u stvari poluzvanično, će ta asocijacija voditi sve, znači i kalendare, imaće pomoćnika direktora za pitanje odnosa sa sudijama, tako da će ta asocijacija u stvari voditi rukomet u Srbiji. Dubočicu je u prošloj sezoni krasila timska igra, nije bilo nekih igrača koji su, da kažemo, iskakali. Da li ste sačuvali sam kostur ekipe i da li imate u planu neka pojačanja i koja? Pa jesmo, sačuvali smo. Jeste da je ovo timski sport i da je timska igra naravno najvažnija i trener i ja i struki i ljudi u klubu su naravno, ja sam uvijek naravno želeo da vam 10, 15, 12 golova, ali najsrećniji smo kad svi daju podjednak učinak i doprinos, uvijek će naravno neko da iskoči, ali ovaj, zadržali smo sam kostur ekipe, napustio ekipu desni bek Lazar Adamović koji je otišao u Grčku, vratio se u Grčku, Filipović Nikola je naš da kažem, klinac, on više nije klinac, međutim, tu smo malo, pokušali smo da ga zadržimo, nismo uspjeli, izrazio želju da ide u Mačvu, to je ekipa iz Super B lige koji će gore u onoj grupi juriti ulazak. Samo njemu poznati motivi, mi smo malo razočarani, mislim da mu je mesto ovde, posle 19 godine klub je u Super A ligi, a on ipak je odabrao put da ide u Mačvu, Super B ligu, ali dobro, to je njegovo pravo, on je slobodan i može da ide. I za sada ne planiramo Gašića da zadržimo. Sve ostalo i svi igrači ostali sa strane su potpisali za Dubočicu, svi ovi i naši ispostavi, nema svi, znači moram da kažem, naše deca su potpisana 6 godina za Dubočicu, da mora javno da zna. Tu imamo par reprezentativaca, tako da to smo zadržali. Da li će to da bude dovoljno? Mislim da neće, tako da verovatno to je sledeće pitanje. Morat ćemo da jurimo pojačanje. Je li imate nekog u planu ko bi mogao da dođe? Pa, Dubočica je dovela kapitena Željezničara iz Niša, predstavnika u SEHA ligi prošle sezone. To je Andrija Mađar, dečko je 2 metra i ne znam, 1-2-3 centimetra. Levi bek koji odlično igra u sredini, bio je u drugoj Bundesligi igrao. Nije se dogovorio sa Željom, mi smo to iskoristili. Tako da se eto to namestilo da smo prvo njega doveli, tražimo u ovom trenutku golmana, a međutim cene naravno nisu najnošte za naše uslove, tako da pokušavamo da za te pare nađemo najbolje. Hala Dubočica je u vreme Jugoslavije bila poznata kao neosvojiva tvrđava, da li postoji šansa da se vrate ta vremena? Pa to znaju svi, naravno zavisi od tima kako ćemo imati, ali kakav god je tim, zna se, su mi južnjaci ovako vatreni, daju da je, sami su rekli, evo, na tom prvom sastavku i gore u Rukom Savezu, da se vratio jedan od
vrelih terena u Super Ligi, tako da i u Staroj Jugoslaviji, u Novoj Jugoslaviji, u Srbiji, svi znaju šta znači igrati u Leskovcu, vidi sve to i protiv Kragujevca. Ja moram da se zahvalim još jednom publici. Bili su osmi igrači, verovatno ne bismo uspeli to bez njih. Još jednom veliko hvala, ali niko nije sakupio toliki broj navijača i ja mislim da se neće obrukati ni navijači ni Dubočica i treba da im pokažemo zašto Dubočica u Super Ligi. Ja očekujem punu halu, zaista. Ja svako kolo za nas bit će derbi i Rudar iz Kostolca, koji je stari superligaš već za nas, i Šamot, i Subotica, Spartak, i Kikinda, i naravno Proletar je sad ušao, to je vice šampion Evrope iz 1991. godine. Tako da, ja jedva čekam. Nadam se da i rukometna javnost jedva čeka 21. septembar. Ja sam pričao ovako na drugim nekim televizijama da Dubočica Partizan 21. septembar možda stvarno bude, vidjet ćemo za koju nedelju, kad bude žreb. Tokom celog takmičenja imali ste podršku publike. Da li je za ovaj viši rang takmičenja potrebno još više ljudi na tribinama? Apsolutno. Nama je, kao što sam rekao, pa zašto je Leskovac ovako vreo teren, vruć, što bi rekli, znači ne osvojila tvrđava, kao što si i rekla, pa zbog te publike. Nismo zadovoljni ostalim utakmicama kako je bilo. Znači, trebalo je stvarno više, momci su zaslužili više, rukomet je zaslužio više. Ja ih ovog puta pozivam i ja stvarno vidim da je interesovanje ogromno. U gradu interesovanje je ogromno. Naravno, mnogo je bitno i taj sam početak i start ligi i sve. Nadam se da će biti sve kako treba i ja stvarno očekujem, eto, neskromno punu halu. Ne samo kad dođu Partizan i Zvezda, evo, to je već realnost Partizan i Zvezda i Željeznica iz Niša, nego i ostale ekipe kad dođu, očekujem punu halu. Moram da kažem, nažalost, ja sam prvi koji je postavio pitanje na ovoj novoj asocijaciji Presnika Vojvodine i Metaloplastike. Nećemo ih vidjeti ove sezone, najverovatnije, jedino ako uđemo u play-off. Ove ekipe koje igraju SEHA ligu, još ove godine igraće samo SEHA ligu, od sledeće godine sve će ekipa, ako ostanemo, znači gledat ćemo kompletno prvenstvo nacionalno. Kakvi su vaši planovi za narednu sezonu? Moramo da budemo skromni, naravno, mi ćemo da pravimo ekipu za što bolji plasman, jurit ćemo možda gornju polovinu tabele, ne play-off među 4, ali bar 6, 7, ali upravo to radimo da bismo onako bili mirni, jer i ove godine bit će play-off i bit će play-out. Znači, zadnje 4 ekipe igraće play-out. Gledat ćemo, eto, iskreno da izbegnemo play-out. Da li ćemo biti u play-offu, ali mislim da je u ovom trenutku stvarno vrlo ambiciozno i možda malo preterano, ali gledat ćemo da budemo one 4 ekipe, to je od 5 do 8 mesta koje će igrati neko razigravanje od 5 do 8 mesta da budemo mirni. Ali u svakom slučaju gledat ćemo da izbegnemo play-out. Uz Niški Železničar jedina ste ekipa sa juga koja igra Superligu. Da li postoji neka saradnja sa Željom i da li je u planu neka prijateljska utakmica? Pa ovako, sa Željom, Dubočica decenijama nije imala nikakve odnose sa Željom. Moje prvo pitanje je bilo kad se ja potpisao 2000. u Željničaru, oni naravno vide problem u nama, mi vidimo verovatno u njima. Tada, videli smo, mislim da tu ima par igrača koji su igrali u Želji, trener Pečić igrao posle mene kad sam otišao u inostranstvo. To su sve naši prijatelji i drugari, borit ćemo se na terenu, naravno. Uvijek će da bude derbi Južne poluge, uvijek će da budu verovatno trubači, to vi mlađi ne znate, a to su neki stari maniri. Kad Dubočica igra u Želji, kad dođe Želja ovde, to mora da bude pleh muzika, što bi rekli. I bit će stvarno vatreno, to cela zemlja prati, čak i u Staroj Jugoslaviji bio taj derbi, znači kad je bila i Slovenija, Hrvatska i Bosna. Ali sarađivat ćemo sigurno, tako da očekujem sigurno prijateljsku neku utakmicu s njima, možda pred sam početak lige, jedino ako baš prve 3-4 kola s njima ne igramo, gledat ćemo da izbegnemo, ali gledat ćemo, između ostalo, plan je takav da moramo s njima možda jednu, minimum jednu da igramo. Kakva je situacija na našem terenu? Jesu li uslovi pogodni za treniranje i za održavanje utakmica? Pa dobro, hala je kao hala jedna, nekad bila jedna najljepših u zemlji. Verovatno je zub vremena stavio traga. Mislim da imamo uslova, mada to ljudi koji vode sam sportski centar moraju da srede neke stvari. Naravno, to nije naš posao, ali mi smo naravno veoma zainteresovani, jer ako neko će biti kažen, ukoliko ne budu adekvatni uslovi, to je Dubočica. Sačionica jedino treba tu malo što se higijene tiče pred utakmicu i tako da bude to sređeno, a mislim da realno imaju
velikih problema sa, mislim da imaju u planu da sreda, to su toaleti gore za publiku. Tu, mislim, koliko znam, tu je problem. Da li će grad to rešiti, kako će to rešiti, jer zaista bit ću neskruman, ja sam rekao predsjedniku Vojvodine da se ne plaši, neka dođu slobodno, mislim da će Leskovac posle 20 godina biti jedno 4-5 hiljada na tribinu. A generalno situacija na terenu dobra? Na terenu samo što se tiče, znači, higijena, to su naravno oni uvijek to srede pri utakmicu, to tu nije problem. Kažem, imaće problem, bit će problema za publiku i oni to znaju. I ja ih pozivam ovo puta, ali mislim da će oni to, mislim da će da, jer grad sigurno neće dozvoliti da rukometna javnost i elita, znači u rukometu dođe iz Beograda, iz Novog Sada i da vidi, ne znam, Zrenjanina i da vide halu u takvom stanju. Rukomet je obavezan na časovima fizičkog u osnovnim i u nekim srednjim školama. Da li preko školskog sporta klubovi poput Dubočice mogu dobiti igrače koji bi činili osnov tima? Pa nekad je to bilo stvarno. U moje vreme bilo je to izuzetno. Ja sam sinoć, juče smo imali u stvari na stadionu Partizana sastanak asocijacija i nažalost bila je emisija na RTS-u, to su rukometni zemaljci Veseli Vuković, naš posle reprezentativac i dvostruki prvak Evrope sa klubom i sa reprezentacijom osvojio sve. On je rekao u jednom trenutku da moramo deci da objašnjavamo šta je rukomet. Znači, dotle rukomet došao i ovo su posljednji trenuci da se nešto promeni. Nema kao nekad, ja sam i u Sportskom savezu upravnom odboru, mislim da bi to trebalo da krene i mislim da Dubočica u saradnji sa Meteorom, to je jedina škola rukometa u gradu, radi na tome, ali ovo što je Dubočica uradila, to je izuzetno veliki uspeh i za Meteor, i za grad naravno, ali za Meteor. Meni je žao što, i to sam rekao po najnjoš jednom Vojvodini metaloplastici, samo na njihovo crveno majci i logo Vojvodine ili Metaloplastika, jedno 100 klinaca bi već, još ako i Dubočica dobio ovde, jedno 100 klinaca u ponedeljak već upisuju školu rukometa kod Monje. Ali nadam se da će ovako, ja sam inače tako počeo, gledao sam Vardar, gledao sam Zagreb, gledao sam Medvešćak, gledao sam te velike ekipe, tako da nadam se da će to da malo podrmam u decu i da vide koliko je stvari rukomet lep sport, pravi sport i da je ipak Leskovac i Srbija, Leskovac grad rukometa i Srbije uvijek bila, što se tiče rukometa, ovako uvijek na široko poznata. Spomenuli ste da imamo samo jedan klub koji obučava, trenira mlade nade. Koliko su zapravo deca zainteresovana? Koliko tamo ima dece koja treniraju svakodnevno i da li ima mladih nada među njima? Pa ovako, nisam rekao da je naša druga ekipa je u stvari, to su sve momci, naravno nema odakle nego iz Meteora, naš trener Bratislav Mikić, popularni borac, on vodi našu drugu ekipu, ali mi smo to uspeli da ukomponujemo sa Meteorom, da im pomognemo koliko možemo, upravo to da Dubočica pomogne, to je jedina škola i tu ekipu naravno trenira isto Bratislav Mikić, tako da on je na izvoru samom i sve što je perspektivno, sve što vredi prebacimo u drugu ekipu iz koje Dubočica, znači, izlači igrače, crpe, tako da evo moram da kažem Vanja Nikolić, spremaju se, mislim da će sad, ako ne ove sledeće nedelje, juniorske reprezentacije biti gost 7 dana u Leskovcu. Treba da krenu tu sa trenzima i svetsko prvenstvo ili evropsko prvenstvo u rukometu za kadete je u Skopju. Tako da će oni biti ovde jedno 7 dana, mislim krajem jula, dolaze. Vanja Nikolić je tu, Uroš Simić u generaciji ispod, znači imamo tu neke klince perspektivne dobre, nije to naravno dovoljno. Tako da kažem, što se nas tiče, uspeli smo da to ukomponujemo, naravno ne možemo da se borimo protiv basketa, protiv košarke i fudbala, ali pokušavamo naravno na sve načine. I za kraj samo, pričali smo malo o asocijaciji koja je osnovana pre mesec dana, koja će naša uloga biti tu i šta je generalno šire možemo reći o samoj asocijaciji? Pa evo, asocijacija to je ideja da to se odnosi samo na superligaše Srbije u rukometu, da konačno rukometom upravljaju i rukovode i da rukomet vode rukometaše, da rukometni klubovi. Rukometni klubovi su izvor sredstava i za Rukometni savez Srbije i za sve to što se plaća oko toga i sudijsku organizaciju. Znači, mi sve to plaćamo. Tako da ideja je da Rukometni savez prepusti da mi vodimo ligu. Mi ćemo zato zbog onog kalendara, rekao sam da verovatno gledat ćemo 21. da to sve krene, septembra. Tako da je ta ideja da sve vode što se rukometa tiče, da vodi asocijacija Arkos, to je asocijacija rukometnih klubova Srbije.
Tako da se ja se nadam da je to jedan veliki korak da se rukomet vrati tamo gde mu je mesto. Rukomet je bio i za košarke u ovoj zemlji, nažalost sad je i za, ja sve čestitke naravno odbojci i košarci, još uvek smo bolji od fudbalera, govorim što se tiče reprezentativnog nivoa, tako da jedan veliki pomak što se tiče rukometa je napravljeno formiranjem te asocijacije. Hvala mnogo. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Bojan Antić.